i Mladen. Moram da vidim u. Moram da vidim tu. Ajo! Filodendro. Ja ne čujem ništa. Ja sam filodendro. Srbo! Lepo! Srbo! Lepo! Nije dobro. Ajde. Ajde polako. Filadendron. Skini naočare. Ajde opet. Fila, papuče. Papuče. Filadendron. Lakše je objasni cveće. Filadendron. Ajde opet. Trebalo bi da znaš. Fila. Vila. Fila. Bravo, bravo, bravo. V. Prvo je V. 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 Ego vedo je. Filadendron. Ne znam. V. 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 Dobro. Ne V. V. M. Papuče, ne znam. A Selma! Ajde, zamenite uloge. Zamenite vas svoje uloge. Ajde, ajde. Daj njemu slušalice. F jebote. F jebote. Dođe i ti.